Oteta zemlja. Autoteksta Mirjana Baltezarević. Ne otimajte, šta će vam tuđe? Sa grobova se ne uzima cveće i stavlja u rever. Nisu sve kosti u grobovima, ima ih i u temeljima. Duh i telo zajedno žive, duh i telo se pronađu uvek. Nema težice koja će odvojiti duh i telo. Ne otimajte, pradedovi bez praunučadi tužno je polje. Kome treba tuđe polje, koje će svaku klicu odbiti? Ne zatrpavajte ni kamenjem, ne diže se tako spomenik. Mrtvi žive u nama, nema vas zemlja opominje. Thank you.